E, Natalija Francesca. Natalija, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče. Kad kažemo Francesca, to znači to je neko čije prezime? Italijan. Znači, pričate italijanski? Ne, nažalost, to je samo ovako špic name, kako bi rekla. A prezime? Prezime, da. Natalija je snimala sa Makijem, saradnja? Baš tako, da. Da, prva pesma za 2017. godinu se zove? Pala sam na suze. Pali ste na suze, znači ženske, muške suze? Na muške suze, da. Nažalost, da. A ovo je prva pesma? Prva pesma. Da. Eto, mi vam želimo da u novoj godini još pesama snimite, još puno druženja sa Kruna produkcijom. Hvala puno. Ja vama želim sretnu novu godinu i svim gledaocima. Hvala puno. Sve najbolje. Hvala.